bos, bos, kuglice, šarene kanovice, da-da-da, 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 moja jela. Koja tam sad frizure, majkeš? E, meni se ovo sviđa. Ovo je, znači, zavijedano bez za jutro. Ja sam se probudila, samo sam je zavijezala vama. Naravno, ove šiške sam poispadala, pa sam ih ja malo ovako. Gledaj. Mi ti je uvijaran, ti je što gledaš, dobro. Evo, više mi se sviđa nego u prošlom videu kad sam pospremala na odjeću. I gdje su vi, moje dragocine Raja? Kako ste i? Ena? Ena? Ena, iskazate. Znači ja, pa pitam ti vas. Zašto sam u ovom češ, pa punim se telefon. Bože, sačuvaj. Ali, to nije tema ovog videa. Danas sam mislila da pospremim ove ine slatkiše, to jest ostatke slatkiša koje je dobila u ovim godišnjim darovima, to jest paketićima. Tu nam ste i slatkiši, mi smo to već pojeli, vidite, mislim prazno, ovo je bilo puno. I pritom sam i ovama, jest ovo je i namiljeni slatkiš. Juče sam ja ovaj otvorila, pravo je dobar. Zove se Today Donut, majke mi uopšte nije loš, nekako, znate što me pošća, na one medvjediće. Znate mi kao kolači, medvjedići, ne znam, nije, imaju oni, kao mede, kao kolač u obliku meda. Majke, mislim takav je ovo. Sinoć mi se nešto slatko jelo, ma rekao idemo otvorit ovaj donut jedan. S tim da činim se nije neki kao, znaš, vidiš, mislim neki proizvođač L1, nije neki kao... Ma da vidimo što će. Evo ih, ljubi displeja nakata. Mi pravi se donat, evo ja sam pala jedan fikrit jedan. Ne možeš inak, to je čvrsta čokolada. Ova čokolada mi je malo previše silna, bez veze, ali unutra je jako ukusno, baš je fino. Posjeća me baš na neke fine, na cupcakese mi posjeća, na cupcakese. Možeš pojeti jedan? Ne, ali je dobar, dobar. Baš je dobar. Nista, hajde, ostavit ćemo tu ovdje. Aha, je, ovu tiku sam dobila od svekrije, hajde ko probat ću je zapet, pošto ne pravim se. A ti imate da je čovjek, bio tvoje svekle za Antije. Ja, nek ti to znaš, nek ti to znaš. Ovaj, neka ina. I zapečem je neku veće, ali nije to to, vala je bez veze. Prvo da vam kajem, ne pravim se ništa specijalno tikve, sad recimo kao uljevac, neke pite. Hoću ovako da je pojedem, ja je ovako uvalim. Tako da mislim ovaj ostatak tikve ću ostaviti, pa ću samo prepršiti na neke, nije baš kockice, na neke duguljaste protiće. Nejna! Moj to rad. Pa ću osjajma jednostavno, stvarno se ne pravim, da ovo mi sve kladalo. Tikvu, vjerovatno za pitije za uljevak. Ali hajde da se mi vratim ovome, da vidimo šta je ostalo od ovih slatkiša. Želim ovo da pospremim jutros, to mi je današnji cilj u kuhinji. Tako da hajde zajedno ćemo da povadimo. Aha, da vidimo šta ima. Ovo je na neki dan otvorila i uopšte ne jede. Ovo je mamino, naravno. Jeste, ovo je mamino, što nikad neće, ovo sam vam pričala. Ovo ja ne volim. Nije. Imam ovdje neke uzela. Ovo se stvarnula. Pa hajde baci ovo. E, znate kako je ovo skupo? Majka je ovo oko 5 maraka lizala. Ne može se nije otvojati. Pa nije se svr... Jest. Znači ovo lizalo je 5 maraka. Nigdje veze. Ja sam mislila sad uči igračka neka nešto. Ne može ven da se otvori. I kao dobiješ 3 kao... Nemoj otvora... Aha, nemoj otvora tu gdje da mraza. Nekako lijepo izgleda. Baš slatko. Ovo su badami koji ja nekad jedem, nekad nekim. Ovo ćemo baciti. Idemo da vidimo šta ću da pobacam, šta ću da ostavim. Vidiš, evo ti ovo u meni stoji. Zašto me na uvoj stoji? Bacit ćemo ga. Bombone koje je Ina otvorila, koju je se gade, meni su pravo ukusne od nekog rošina, ne znam. Ovo je dobila isto. Ovo se nekad te ti podvi. Ovo je babina i to ja ne volim. Fikre danas se, kaže, Ina, iznenadite, i danas se bajadijeru sa ovim, ovo je s meni tako bezdje čokoladice, ne volim inače ovaj ovakvi, uvijek ima loša čokolada. Aha, donio kao crvenu, kao Ina, Ina nije ni primirisala. I nikad djeca ne pojela, rekao znam, da mi je jeba. Znam, ja rekao, Fikre, rekao ti si ovo donio sebe, rekao, a ne Ina, kao full Ina, znaš. I ovdje su pravo ukusne, ja ih jedim, Ina si nešto gadio. Gadjeva se vada zato što ima ovo dole bijelo. Ali evo mislim nije i ne idem tako često stajem ovdje. Želim da bacim. I ove su pravo dobre. Kod nas u Vogue tu je sve ovo opakovanje. Išla sam par puta. Jesam pojela. Nekad. Ovaj. U Vogue su otvarili. Neki bar se zove. Tako budete dolazili. Ma oni. Pa rekao mi je ovaj momak.
da srađuju sa Badem Butikom. Tako da stvarno si im ukusne bombone. Ja tako je nuzujem za jedno 3, 4, 5 maraka. Da nakupi različitih ovih gumenih bombona da ne jedi. Ovo također Reina voli slatke kuće, pa nekad joj kupim da je obradujem. Što me baš iznenadilo. Ovo je jedan rahat lokum, koju ja sigurno neću pojesti, ali ću neko možda proslijet u kes. Ja sam dobila u kes. Još jedna ova. Imaju dva. Još jedna ovih Haribo bombona medvjedići. I ovo se sve crnilo. Jedna Kinder čokoladica i ljubav novčići. Nina voli ove novčiće strašno. I ja što volim ove bombone. Ove bombone smo moja prijateljica uvijek jele Mentos u srednjoj školi. Mija, ako gledaš. Čes, Mija! Mija! Uvijek smo se, ako se sjećaš Mija, ako gledaš ovaj video, uvijek smo se ovdje imao dinje. I onda smo se ono kao od dinje, naš ono kao, ko će pojesti od dinje. Dinja je pravo ukusna. Dina je probala i vjerojatno je došla od dinje, ali znači nije joj se dobila ovako blagadi joj se. Ovo je moja brusnica za mokraćne kanale. Ovo je neki isto slatkiš koji je na šest ovo. To je od Timi, da hoćešću ka. Da ti ostavim ovo, kako mrzim ovako napola ovo otvoreno stvar. Pa vidi ovo. Šta ti je smiješno? Ovo ćemo pobacati. Jedna čoko bananica. Ove bombone imam ovdje 156.000 milijuna godina. Ovo je dobila neko veliko pakovanje od ovako različitih. Ovo su ona vrsta bombona koja se kupuje, na primjer, ako hoćeš da podijeliš u razredu kad imaš rođendan, pa na primjer, ono, kupiš ovako nešto pa podijeliš. Ja sam ovo nekad dano zbacila na svoje kese iz DM-a kao da držim, ali ovo stoji kako stoji. Ej, mi se ne sviđa, ja ne jedem fikret nikad ovo neću uzeti. Ja da ovo jedem. Hoćeš da otvorim? Da jedem si to. Tako da, ja ne znam što radim s tim bombonima. Ovo je nešto tako. Je rasla se, uzmaj komadž po komadž, molim te. Ovo sam ja pija vojela. Evo još jedan drive kafe, ovo kad smo negdje išli sigurno pa smo pokupili. Evo jedna žvakača guma i navoli ove žvake kao cigarete. I ovo ćemo pobaciti. Ište neko cigare. Vidite ovo je Kinder žuta. Što je ovakva, je li ovako treba? A nije, nego možda je požutila od stajanja. Pa dobra Kinder čokoladica, brate, Kinder. Baci. Neće bast Kinder, ja rane. Ču bac je. Da ti zaradiš, onda bacaj. Do sad. Evo ga, pospremili smo. Ovo je što je ostalo. I znate koliko je bilo to slatkište? Nije moglo stati. Ovamo sam držala. Nego bova, mi smo to sve pojeli. Ne znam da li ste vi onaj tip roditelja koji jede slatkiše iz dječjeg paketića. Pa mi smo taj tip roditelja. Pojeli smo sve što su im dali. Nisam birala. Stavim se. Dobro, mislim, ne idem toliko slatkiša, ali vela kad mi se nekad jede. Ne idem sve toliko mjer slatkiše, ali volim ovako pojest, naravno, s vremena na vrijeme. Pojedan čokolad, Kinder Bueno, recimo. Neku veće sam Rafaela jedan otvorila, imala sam, evo ostalo sam na staciju od Rafaela. Eto, tu je sve što imam. Nema, mislim, nije. E, doneso. Jo, da vidimo što ima. E, hajde se, stanemo još vat, pa ćemo to da ovdje poregama, zato sam i krenula ovo. Ina, dajem sad jednu kesu koju ću da bacim ove ostatke. Treba vam jedna kesa. Thank you very much. You're welcome. Pokupimo ove ostatke mrve. Ona je lijepo nešto. Ma nema, divno, ovo je divan posao. Ja, Ina, ne znam, ovaj posao, ja kad radim, ja cvjetam. To je lijepa neka krpa i ja volim više selenika. A što si nis počela jutro? Nis. A reci što me ti nis mama počela. Pa što mama ti nis počela. Tako, brate, odmah u napad. Napad je najbolja odbrana. Mama, što me ti nis počela? Ovo sam ja pije i pila i jela. Hoćiš tu da ti otvorim, ako se sviđa? Nemoj. Što neć? Ma neću već za iduću godinu. Za iduću godinu? Joj, moj djete, jeste čuli, molim vas. Imamo sine, nismo toliko siromašni. Molim, ne moraš čekati i duhu. Mama. Šalim se. Molim. Kad kažem nešto. Reci, de. Tam u prednju stranu, da li da brišem? Čekaj. Šta je? Odlično. Jesam mu dobro obrisala? Da, odlično. Bogat. Jel baš ono, baš? Jako.
A je sa Marfom da prijeđem. Kom tamo ovo. Jer htjela sam iskreno sve ove četiri sad. Ali pravo da vam kažem, sad kad sam krenula ovu, malo me popustila valja. Ne znam, ovo dole da vidim. Joj, dalje stoji kako stoji. Ono što sam vam snimila prije 100 godina. Ove nikad nisam. Ne znam nju šta bi ih. Što sam donijela ono kad sam išla. Sjećate se na dan. Ovo je jedan komali crvići. Jes komali crvići. Ne znam u šta bi. Eto, ovo sam bez njih kupila. Čisto ja nešto kupim. To su mali mantuće. Treba i ovo prepisat. Vidim, ali im to ovo. Ne može ovako. Nije ću ovako da živim. Sad ću ovo dola. Ima u tom paketiću tu da vidimo šta je ostalo. Pa smo sve rasuli. Daj mi jednu po jednu igra. Nemoj raspat, vadi ću mene igračku. Da redam, hoću da prenesim tu da mi ne stoji. Ok, dakle ovo su neki čarobnjaci iz takova. Ima i kinder, a ćemo ga ostaviti, ne moraš ga sad otvarati, hvala. Hajde, ina se više ne činim se, ni kinder jaja tu ne radi. Vati je dobro, pa što znate u svakom paketu, majke mi nije ni otvorila. Eto dok li je to došlo. A onaj, stavit ćemo ovdje ovdje. Sjećamo, mi smo prije ubijali za kinder jaja, doslovno, jel tako? Sve ovo stoji i povlači se s toga. Dobro, i ona se znala radovat, ne mogu sad reći da je toliko da se ne raduje. Ali evo. Čim da pogledam. Ej, možeš mi pomoć dalje, gdje odšla. Ovo su tvoje prnje, Ina, nisu moje. Šta je ovo? I čak sam vidjela da ljubav mi je na stranici na YouTube. Kao šta smo dobili u paketiću. Ljudi su radili takve vide. A vjerujte, pala mi je na pamet. Ali ne znam, bili smo u periodu nekom. Ne znam, nisam se nešto ne snimala, pravo vam kažem. Ovo pa nisam. A eto, bilo bi dobro da sam i to snimala, jer Ina je stvarno dobila fini stvari od mog dajđe, od moje jetve, od mame, od tetaka. Stvarno finih je stvari dobila. Tako da, eto, ne bilo loše. No, malo se zabavimo i kroz to. No, raj je interesantno. Mislim, meni je interesantno kad Ina dobije paketić, pa da vidim šta je ovo. Ali eto, ne snimim. Tako da, imaju sad ovi ostaci neki. Šta je ovo? Mentos, ostavit ćemo ovdje. Ovaj, recimo, ja ne volim iz takova, baš nisam ljubitelj ovih nekih, tako da ovo će vjerojatno staviti, nije Ina, ovaj smoki baš ne volim. Ne čekolači stopila! Aha, evo ova čokolada, mislim da i ona nije neka. Ostavi u šite! Aha, to pitaš. Pa to ti je svemir. Ovo je svemir. Ovo su planete. Ovo je zemlja, ovo je mjesec. Saturn. Šta je ovo? To je sunce. Sunce je zvijezda. Zvijezda. Sunce je zvijezda. Hajde, piši broj četiri dalje. Dobro si ovo napisala, svaka čast. Hajde. Hajde, evo i ovo sam prebrisala malo. Imam ove neke. Ovi sam kupovala kao da pravim one palačinke zdrave sa bananom, jajetom i ovo. Vidiš, evo došla sam do kraja ove jedne. Ali imam ih još uvijek. Trebala bi istri, trebala bi ovo potrošiti. A tiče mi rok. Prvo da vam kaj mrskom da pravim, zato što nisam nešto vala ni ljubitelj toliko baš toga. Kaj mrskom da pravim vala to. Ali evo, hajde da potrošim, ne znam našta bi još mogla potrošiti ove. Ovdje sam je. Osim na te palačinje. Uuu. Mimi se zabuhala ova jedna, vidite unutra. Vidite. Dugo kad stoji, ba ne može. Eto, ne znam sad šta da radim, da li da iskoristim ovu ili ne. Možda da ih preperim. Da se ovo ja pobacam. Ma bacit ću više. Evo imam ove nove. Možda svi ove zabuhale iako su zatvorene. Nema kad ne koristiš. I
imam još jedno pakovanje ovih. Valjda se nije zabuhalo. Ništa, ovo ću mora da trošim. Neću ih otvare dok ne budem, a ovo ću da pobacam jer nigdje veze. Eto da vidi kako sam poredala. Pa lijep sam poredala, ne može bolje. Šta ću? I nemoj da mi razravariš, sve stoji na jednom mjestu, uzma jedan po jedan. I neću ti kupovat više slatkiša dok ovo ne pojedeš, jel u red? Da. Neću bez je da kupujem. Eto, jel dogovoreno? Da. Ovo ćemo ostaviti za kompota. Ovo ću staviti u dunju laci, jer ovo su kao te zdravije neke namirnice. Začekaj. Kad će to ispratiti? Si vidjela kako sam brza i hitra. Sljedeć mlijeko. Valim, ovo stvarno valim. Pa mala. Pa naš šta može? Šta? E, nemoj mi rasipa. Eto, upravo si mi rasila. Evo me i naručila da ovako ovo držimo. Da se ne rasipa. Imamo jednu ribicu. Prijelku. I stav tu. Evo ćemo staviti. E, pokisel Tina, napravimo šta. Može. Može. Jedi, e, hoćemo, napravit ćemo nešto. Ne možeš sad jesti, nemoj vat žvaku, ovo treba da odstoji. Eto, ovdje sam isto malo napravila neki red. Ovo sam kupila Maxu za ovih da imam, da mogu ovako da ove neke sve drage stvari da zakačim. Evo vidiš. E tako. Eto ga, nešto se uradilo u ovoj kući. Baš sam dugo htjela ovo da pospremim, nikako da se nakanim. Tako da završila sam evo ovo, dvoje. Ovdje trebam probala, pa ne znam ni šta bi kupovala, vjerujte, ja više ne znam ni šta pravim. Evo i ovo sam kupila u liječu. Ne znam ni šta bi pravila da je stavljam u variva, dosadla mi je. I ovo da mi je da potrošim ove stvari, moraš smisliti neke recepte da iskoristim ovo, protičem u rak bagami. Kupla isključivo da koristim za palačinke, zdravije kao palačinke, da ne koristim brašno pa kao da kombinujem ovo sa bananom jajetom, međutim ne pravim to. Tako čisto, nekako nisam ne ljubitelj, generalno palačinaka, nije mi palačinke ne pravim. A čovjek hoće sve nešto da ima zdravo kao uči. Imam još ovo, ovdje su mi kese. I ovo bi trebala pospremit, ali drugom prilikom nije ni prljavo toliko, dobro je. Da, ništa, hajde drago mi, evo boga mi nakupila se smeće, pogledaj. Ovo ću pred kontejner ovako ostaviti, pa možda će neko i pokupiti. Možda neko se i obraduje, boga mi. Eto ga ljudi moji, to je bilo to što se će ovog videa i ovog jutra. I ovdje sada se spremim i ovdje vanje, moram pahljev, ovdje da pokupujem nešto što mi treba. Trebala bi neku solanu da kupim ili da prebacim solu, možda ću ovo prebacim solu. Jer kad solim hranu nikako ne mogu iz ovog dovoljno da posolim, malešna mi je ova. Vi znate da sam ja koristila solu ovom, međutim nisam htjela da imam i ovdje i ovdje. Pa sam onda koristim sad samo iz ovog, ali malo mi. I onda uzmem ovako iz ovog i ovako solim, recimo ručak. To mi stoji tu, ali me nervira da mi bude u kutiji, morala bi smisliti. Tako da ću vjerovatno jednu od ovih kutica, vidite, fali mi začina i bijelog luka da kupim. Svega mi fali. Vazda nešto fali. Jedno kupi, drugo da kupi. Samo se nekako vrti u krug ovako i nemoj da je. Pa će to čudno.
To što se tiče videa, što se tiče pospremanja ovog jutra, hvala vam puno što ste bili tu, vidimo se nekom idućem videu. Eto, ovaj video nek bude možda motivacija ako vam je mrsko ovako da uradite ove dosadne poslove, pa evo da uradite zajedno sa mnom. Ili ako ih možda radite, vam bude lakše da uradite zajedno sa mnom, kao što je meni lakše sa vama. Hvala vam puno što ste bili tu, vidimo se i do gledanja. Ćao, živjel. Pije magneziju. Šta ću moram malo da se magnetišim? Pošto kaže, magnezetišim. Hajde se s vama, čao.